Pruga se radi u veliko bravo. Pogledajte dok se stigli. To je pruga. A ne ono što smo imali. Evo, pogledajte. Sada kakva sudbina. Pruga se radi. A razmišljao sam ovih dana da dođem da snimam. Napredujem. Uzet ću sve podatke. Pruga Niš Dimitrovgrad. Ili pruga koja spaja Evropu sa Bliskim istokom. Tu je nekad išao onaj Orient Express. Jeste gledali film? To je brza pruga, mile, a ne ono što smo imali. A? Svaka čast. Eno dokle su stigli. Stotinak metara odavde. Dotle su stigli. Sinoć kad sam bio tamo, bile su neke velike mašine. Tamo im je kao neki deo gde ostavljaju sve, vidite i one automobile. Eto, su nekad bile vatrogasna kola i dizalice. Eto, to je moja priča odavde.